Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođe kraljevstvo Tvoje. Budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdašnji daj nam danas. Otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima naše. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Dobro, čula se va prijatelj. Zdravo, Marijo, milosti puna. Tu je prijatelj. Gospodin je s tobom. Ti tu prijatelj. Oui, il est prêtre. C'est un homme de Dieu. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike. Blagoslovljen Tvoj Isus. Sada je u času smrti naše. Père, ici moi je vous prie. Oče naš, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji.